I što je sad problem državi da pomogne čoveku koji je ovoliko investirao i koji je stao zato što ne može više? Pa treba da uskoči država, naravno. Neka uskoči banka, neka uskoči bilo ko. Samo ne može da mu da 27-28% na godišnjem nivou kamatu, odakle to da se vrati. Nije to, ovde se ne prave dijamanti, pa da čovek ima toliki profit da može zelenaške kamate da vrati. Dakle, država da natera banke da počnu da kreditiraju one koji imaju osnova da budu kreditirane, a ne samo se bave repo operacijama i da trguju obveznicama države i naplaćaju velike kamate, a kad se privrednik obrati, oni gledaju kako da mu uzmu imovinu za po 10 puta nižoj ceni nego što vredi ili nego što su je procenili kad su uzimali kredit.